I časom ljudi, evo nas sada taki puno mi ljudi, danas igramo kao što vidite Minecraft Skyblock na Monstercraft ljudi. Da ljudi, ovo je naš novi serijal, ljudi, ići ćemo sada na ljudi, ovdje kako zove vidite, opa vidite što ja imam ovdje, ali ja te mačeve ne koristim ljudi. Znači u ovoj epizodi ja sređujemo malo otok ljudi. U komentaru napišite da li želite još da snimam ovaj Skyblock ljudi, u komentaru pišite to, da li da nastavim, da li vam se sviđa. Opa, imam nula lupa, imam i reći, idemo da ovo je triple hawk, šta ćemo to, mislim uzeti za svaki slučaj. Gdje kako vidite sada ćemo da proširujemo otok. Znači u ovoj epizodi ćemo da napravimo beskonačan izvor vode. Znači ovdje negdje, to ćemo sve da odvojimo. Prvo ćemo to da radimo, samo nam treba i ova dva. Koliko nam ne treba. I uzet ćemo malo kamena, cobblestona i eto. To ovdje napravimo, znači... Znači to tu napravimo, ja imam malo da bolje stvari. Posle ćemo da je premestimo. To će samo sad privremeno tu da stoji. To će sad samo privremeno tu da stoji, da mi služi kako zove da se šetam i to. Sad ćemo da napravimo na jednoj strani farmu ljudi. Ne znam kako će vam se to svidjeti, ali ja imam ovako gluposti, imam pumpkin. Da, ovo ćemo da stavimo ovdje pa nek se pravi, odvojit ćemo ga ljudi samo da ima nešto da radi. Imam 15 blokova, to ću, ovako. Znači to sam vidio negdje, da ovako to se radi. 15 blokova i samo na jednoj strani stavimo to. Ja mislim da imam i coal blokova, 28. Znači ovo će za nama bude puno, to je razlika. Znači malo više. Opa. I bude nam veći level kada ovo radimo. Ništa se ljudi ne vidi, a sad imamo is level. Evo ljudi, gori is level 5. Mislim bio mi je 5 ljudi, ali ja sam opet is level bilo bi slabije, ali dobro ljudi. Možemo da stavimo i melons, seeds. Gluposti, ja mislim da imam još seedsa, ali negdje ovdje. Dobro nije bitno. Prvo treba napravimo tu farmu. Ali to nam treba dosta zemlje. Imam zemlje ovdje. Zemlja i mora da je da kupimo dosta. Ajmo ovako. 3, 4, 5, 6, 7. Hop. Ovo staćemo na ovom mjestu. Na ovom. Ovako, ovo će malo ružnije izgleda, ali dobro. I meni se izgleda ružno. Napravim nešto posebno iz ovo. Napravit ću, ja mislim ako imam diamond jedno zajedno šovel. Za diamond šovel imam dirt, ljudi, šta hoću. Imam bucket, to ću došli malo ovdje, mislim tu. Hop, ljudi, sada ćemo kako zove da napravimo da imam lopatu, da li imam ovdje drvca, imam. Ljudi, ja ne vidim drvo, šta mi je danas. Opa, diamond shovel napravljen.
Ovo ćemo sada kopnemo na brzaka. Meni izgleda ružno, kao jedan izvor voda koji ću da premestim. Sad će vidite šta ću da radim sada. Mislim, iskoristit ću ovo drvo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidite, ovo je mnogo lepše izgleda po meni. Ovo po meni izgleda mnogo lepše, a po vama ne znam. Mislim, samo uništim ovo, da ima mali putić i eto. Po meni ovo izgleda mnogo lepše. Po vama napišite mi vaše mišljenje u komentaru. A imate ovdje šalove. Sad ću ja napravim onaj golden hoj. To mi isto treba. Pa ću da uzmem sic. Još sica, ima još sic. Ja mislim da nema više. Malo ćemo danas svi da se pijemo. Možda ja pređem kod nekog drugog na otok. Kod mog dobrog druga. Pa vam to ovdje da stavimo. Idemo po kofe vode. Kofe ja sam ih ovdje dve. Opa, hrane mi nestalo. I ljudi, koliko se brzo troši ovaj od zlata, ovaj ašov. Znači, ja sam mislio da se nešto sporije troši i ovo prebrzo. Opa. Sad ćemo da samo ovo uradimo, pa ne! Da proširimo samo malo. Opa. Ne da mi se ovo raditi. Hopa. Sad imamo sve više. To ću ja možda između epizoda uraditi nešto. Ne da mi se to. Skakat po to. Će da uvedem svoj život u opasnost. Ovo se šašta. Da uvedem svoj život u opasnost. I onda šta onda? Da on? Ne znam samo kucam misli. Ali lakše ja da ne umiram ovako lako, nego da ja radim na svoj posao ovdje. Nego ja radim ovako svoj posao ovdje, what the fuck. Znači vidite, meni se ovaj izgled mnogo sviđa, pa vama napišite vaše mišljenje, da li vam se sviđa ovaj izgled ili ne. 2, 3, i da sad imate 1, 2, 3, da, 2, ne, vidite ljudi na ivici sam bio. Ajme, jedan ćemo da radite. Ta farma je ljudi gotova. Znači, 0,46 gluposti. Možemo sada pravimo farmu melon. A možda i ne. 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2. Mogu ovdje premestiti vodu, ali ne da mi za to sad sve raditi. I sada ćemo da imamo zemlje opet. Mislim imamo sve ovdje. I gledajte da skrećemo ovdje napred. Vrlo je za interesantno. Da mi je. Imam ovdje sam našao da zvone brzi. Ne.
melon, kako kaže komado. Treba mi ljudi. Kaj je odroviš? A, pomoć. Ne, kofe nisu trebali. Uzem ova 2 alisa. Eto, ljudi, imam još jedan izvor vode. Ne, pukao mi je, šta evo. Ne mogu da zamislim da to toliko skoro trava. 1, 2. To da radite još možda će to na jednom. Drvo mi treba jedno 10. Ne! Oj! Imam kapić. Ljudi, ne znam šta mi je danas. Pukao sam totalno. Totalno sam pukao. Ovdje lubenicu. I to. Sve ćemo. Ne, sve sam ovdje. Da to mi radi što brže. A pa mi kop. Sada mi treba samo ove pometice. Opa. Ne, sve. Dobro. Sve sam napio. Hop. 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 Hop, evo ljudi, imamo sve. Šta sam još? What? Vote parte za 15 minuta, ljudi. Znači, mi smo to napravili. Ovo neizmenično mi izgleda malo ružnije. Vote parte crate. To, 5 golden enchantovani golden apples, to. Ljudi, what the fuck? Ljudi, vidite šta sam dobio, ljudi. Petanjski, dobro. Sad ću ti maksel 150. Dobro, ne treba. Baci palmer, ne treba. Protection ja ne deram, ne treba. To ja ga ljudi tako jedno. Sad ću i ovo. Hotel. Neću ljudi. To je bilo epizode, ostavite like, share i sub ljudi i do sljedeće epizode.